Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal. Hvala vam puno što me gledate. Ukoliko ste gledali moj prethodni video, to jest vlog, znate da mi je stigao paket, to jest 2 paketa sa Shein sajta i da sam rekla da ću snimiti haul, tako da ovaj video će biti haul video i pokazat ću vam šta sam to kupila od garderobe, to jest šta mi je stiglo sa Shein sajta. I to će biti prvi u nizu haul video, bit će ih još vjerojatno 2, ali eto, ukoliko volite ovakve videe, vi lajkujte, pa snimit ću vam i ostatak šta sam kupila sve ovdje, i od šminke, i od kozmetike, i garderobe, obuće i tako dalje. Krećemo polako sa outfitima, ja ću to kombinovati i snimat ću vam na ogledalu, s obzirom da se sama snimam, pa mi nije baš zgodno da snimam drugačije, tako da vidjet ćete na ogledalu sve outfite koje imam da vam pokažem. I krećemo polako sa outfitima. Prva stvar koju sam poručila sa Shein sajta, doduše sa premium Shein, bi bila ova prelepa plisirana suknja u ovoj nekoj ciklama boji, mada se to ovdje lepo na snimku baš i ne vidi. Jako prijatan materijal, onako klasično za plisirane suknje. Ovo je veličina S. Možda sam ja mogla i XS, ali ok je i S. Dužina je malo je duža od onih onako standardnih, ako me razumete, jer uglavnom imam sve plisirane suknje koje su za nijansu kraće. Ova je onako duža i iznad članka negde. Mislim da može lepo da se nosi. Uglavnom, ja bih to nosila na neku belu možda ili rolku normalno dužih rukava koju bi uvukla, a ne ovako. I na belu košulju ili beli body i blazer. Uglavnom, nešto što imate već kod kuće. Mislim da može da se lepo iskombinuje i super mi se uklopila uz ove bele čizme. Nešto što sam još uzela, pokazat ću vam već kada sam u ovome gore, bila bi crna jakna. I stvar koju sam također poručila, bila bi ova jaknica koja je od Eko kože i ima ovako ovaj zip na rukavima. Malo je onako kao kraći model. Ima ovdje ovo da se ovako veže, ima 2 džepa i simpatična je. Ovo je veličina L, zato što sam poručila to za mamu, ali evo, htjela sam da vam pokažem kako ona izgleda. Baš je onako slatka mala crna jaknica koja svima naravno treba i nju uvijek možete kombinovati uz naravno sve živo. Eto. Tako ona izgleda. Baš mi se dopada ovaj model, samo bi meni trebalo za broj manja. Znači, ukoliko nosite M, onda M. Veličine su tačne, tako da ova je meni malo veća, a ja inače jaknice nosim M. Eto. Malo mi je teže da snimam ovdje. Sama sam, ali razumet ćete me. I kada je ova porudžbina u pitanju, jedan od favorita mi je svakako ova suknjica. Znači, ja ne mogu da vam opišem koliko je ona uživo dobra i kako je lepo urađena i kako je kvalitetna. Ona ima ovdje ovako kao ova 2 dela i tu mali proreze. Uglavnom, ovo je S. I meni je super, tako da taman mi je S. Što sam htjela da vam kažem, jako je kvalitetna od onog materijala Tweed, ja mislim da se tako zove. Uglavnom, također Shein premium. I obožavam ovakve suknje i svakako ću poručiti još neke, vidjela sam još u par boja. Ona mi je onako simpatična i za dan recimo i za uveče, za ne znam, neku priliku, u zavisnosti šta naravno obučite gore, ali preslatka je, znači bukvalno jedva čekam da je nosim.
Bojim se da je neću skidati, ali mala je boja, ono, da kažem, upečatljiva i nije baš da ću moći uz milion stvari da kombinujem, ali, na primjer, belo, crno gore, čak i neku od ovih eventualno boja, ali mislim da ovako se baš ona ističe. Inače, pozadinu zanemarite, ovo je soba od mog brata, on je gamer i ima ove ludačke sve stvari za igrice. Uglavnom, eto, vidite suknjicu. Sada ću obući nešto preko da vidite kako izgleda. To nešto još što sam poručila. Također sam poručila i ovaj beli blazer sa ovim zlatnim detaljima. On je u veličini M, meni bi definitivno trebao S. Ovaj drugi koji sam poručila sam u S veličini, tako da znate. On je malo duži, onako malo kiran, tako da je u S veličini vjerojatno bi mi bio dosta uži. Posebno mi se dopadio ovi zlatni detalji, ja imam sličan, ali ovaj je onako baš prelep materijal. Baš mi se jako dopao. Lagan je i mislim da ovo stvar koju svi treba da imamo u garderoberu, jedan beli blazer. Eto, ima ove džepove, pravi su džepovi, nisu oni lažni, tako da, eto, pozadi ima ovaj prorez i tako izgleda. Mislim da ću njega pokloniti mami, jer smo nas dve se dogovarale kao šta bi ona, šta bi ja. I ova bi njoj bilo super, jer ona nosi za broj veće od mene gore. Ili čak neki isto, ali svakako njoj lepše ovo stoji. I malo treba vremena da se ovo ispravi. Kad stigne malo bude pogužvano. I trebalo bi na hemijsko da se odnese, tako da, eto, da znate. Vredi. Ovo je baš kvalitetno. Pored iz ove poručbine bio bi ovaj šorc od, da kažemo, istog materijala kao suknja. Taj deblji malo materijal, tweed, kako već se zove da ne lupam. Uglavnom ima ovako da kažemo, beli sa zlatnim detaljem, to jest belo dugme. I ima džepove. Malo je dublji. Zadi izgleda ovako. I mislim da je baš dobar kao onako zimski šorc ili jesenji. Da može lepo da se nosi. Što sam još htjela da vam kažem. Meni se on posebno dopao i on se kupuje posebno od blazera, a pokazat ću im blazer pošto sam uzela u istom dizajnu. Što se tiče šorca, isto je sa Shein Premium sajta, to jest tog dela gdje su kao te kvalitetnije stvari. Tako da, što se njega tiče, također preporuka, jedva čekam da ga nosim i evo vidite. Možda da, šorc je u S veličini, ja inače nosim S, XS, zavisi kakav je ovaj kroj i materijal, ali ovaj S mi je taman, tako da, eto, ako neko pita. Uglavnom, blazer je isti dizajn, ali se ne kupuje zajedno, kupuje se posebno. Blazer je u S veličini, ali on malo komotniji, tako da sam verovatno mogla opušteno čak i XS. Malo je širi model, vidite, ali mislim i nije loše. Sad ću da vam pokažem da vidite uživo. Evo ovako izgleda ovaj dizajn i materijal, ako možete da vidite. Inače, meni se ovako baš sviđa kako izgleda zajedno. Tako da, ovo će biti jedna od mojih jesenjih kombinacija, verovatno uskoro. I evo vidite, ima i ove dva džepa, tek sam se skontala. Ovaj džep, također tu dugmiće na džepovima. Inače ispod možete obući, ja bi samo naravno obukla nešto normalno da nije kratko, ali sad imamo ovu belu bluzu koja
nije baš za ovo, ali ajde, nisam kod kuće pa nemam puno izbora. Uglavnom, eto, mogla bi to da obučem i na košulju, eventualno na neku majicu, bluzicu koja je, kao što rekoh, duža, uvučena u šorc. Može da se nosi, naravno da je zakopčano, samo što je malo šire, pa mi je bolje, čini mi se, kada je otkopčano. Eto. Da vam pokažem i ovaj treći blazer. On je u ovoj kamel boji. Također isto jako lep materijal. Ovo je onaj malo tanji. Baš jako fin, ovako lep kroj i lepi detalji, ovi zlati dugmići. Isto je malo duži. Znači, evo vidite kako dođe duži nego oni standardni. Prelep je i on je u S veličini i definitivno sam ja S kod njih što se tiče blazera. Bar ovog modela, onaj prethodni sam mogla, kao što rekoh, u XS-u čak. Malo je pogužno, to će se morati na hemijskom. Evo da vidite. Što se tiče ovog blazera, on je isto jako nosiv. Možete ga nositi bukvalno u sve kombinacije. Što se tiče boje, baš je lak za kombinovanje. To je ta neka standardna jesenja boje, sigurica što se kaže. I ja prva često nosim boje, to jest modele baš u kamel boji. Da ne lupam više, što sam sva spetljena. Kada mi je Luka tu i kad znam da smo sami, onda uvek imam problem, a uvek tako snimam. I žurim. Evo. Iskreno, on mi je ona suknja, ona kraća suknja, ovaj shorts i ovaj blazer su mi top što se tiče ove porudžbine. Ovo moram da sredim što pre da bi mogla da ga nosim. Da vidite jaknu koju sam poručila, iskreno jako mi se dopada. Što se tiče jakne, ona je od eko kože, ovako kao malo deblja, malo napumpana. Veličina je M. Dužina jakne je, malo je kraća, ali nije prekratka, ali je malo je kraća. Vidjela sam da, čini mi se da postoji i duži model od ove na sajtu. Ima ove džepove. Mislim da ovo baš dobro može da se nosi uz neki casual kombinacije. Crna boja mi je trebala da kažem, ali postoji i u bež i u ovoj, da kažemo, kamel boji. Stvari belo, bež i ta kamel. Iskreno vam kažem, trebala sam da poručim i u toj svetloj varijanti, tako da ću vjerojatno i to poručiti. Iskreno oduševljena sam. Što se tiče kvaliteta, znači odlična je za taj novac. Ona je sa običnog Shein sajta, tako da stvarno vredi taj novac. Rukavi jesu malo kraćušnji, evo vidite kad ja podignem, malo jesu kraći, ali kad spustim normalno, međutim eto, za neko ko ima možda duže ruke od mene, eto da zna. Može da se zakopča skroz ovako do kraja. Ima ovu veliku kragnu i super mi je ova jaknica. Vidjela sam slične u drugim, da kažem, radnjama. Iskreno da budem, prva stvar koju sam poručila sa sajta bila je ova košulja. Ovdje ima dugme, sad vidim da može da se zakopča. Ja sam toliko željela ovu košulju, ja sam nju tako zamislila za neke kombinacije i bukvalno ili da crknem ili da je kupim. I evo, što se tiče ovih dugmića, preslatki su, vidite kako izgledaju. Ima malo i zlatnih detalja, tako da se odlično uklapa uz zlatni nakit. Ta dva džepića, malo je šira, znači malo je kao oversize. Ona je onako, nije ni baš košulja, malo je deblja, kao neka jaknica košulja. Također ima dugmiće i na rukavima. Što se nje tiče,
isto mislim da ću da je kombinujem na 300 načina. Naravno ne uz ovo dole, da se razumemo. Pokazujem samo košulju. Mislim da super može da se kombinuje na džins, na eventualno neke one kao biciklističke helanke, nešto u tom fazonu. Za svaki dan, za neke varijante, tako. Onako je malo kao fancy za slikanje, da kažemo. I preslatka je uživo. Ovo je veličina M. Što se tiče veličine, možda sam mogla S, ali u tom slučaju bi mi vjerojatno bili prekratki rukavi, jer su i rukavi malo kraći, ali možda se tako i nosi, ne znam. Pozadi ovako pokriva, da kažemo. I iskreno, ona mi je broj 1 bila kada sam poručivala, međutim, ipak mi je ona suknja must have što se tiče ove kupovine. Ali ovo je možda na 2., 3. mjestu. Eto, da znate. Materijal je, ne znam kako da vam pokažem, ali evo da vidite, sličan onome kao što je shorts. Međutim, mislim da je ovaj shorts malo deblji za nijansu. I što se tiče boje, evo vidite, to je nešto bež sa provučenim ovim brankosti crnim detaljima. Svakako ove godine jako nosivo u ovom, da kažem, i dizajnu i kroju. I posljednja stvar koju sam poručila su ove čizmice koje su ovako kao kaubojke. Jako su lepe. One su kao onaj velur ili kako se već zove, kao prevrnuta koža, ali eko. Preslatke su, štikla je mala, jako su udobne. Evo da ih vidite izbliza. I evo da ih vidite ovako kako izgledaju. Mislim da ću također i njih iznositi. Ja obično kupujem baš kvalitetnu obuću i gledam da je to kožno i tako dalje. Međutim, ovaj put sam odlučila da probam da poručim za nešto što nisam sigurna da li bi nosila toliko. Međutim, ipak bi. Iskreno dopada mi se kako to izgleda na nozi. I mislim da može lepo sada da mi dođe s obzirom da nemam ovakvu čizmu. I samo još detalja vezano za ove čizme. Ukoliko nosite 39, ja nosim 39, na primjer, meni je ovo taman, znači ja nosim 38 i po 39, s obzirom da ja imam malo šire stopalo, meni je bilo malo teže obuvanje ovih čizama, tako da ako imate baš šire stopalo, možete uzeti i broj veće. Međutim, jednu navučemo na laganije, levu malo teže, ali eto, svakako udobne su i lepa je ova boja, ima još u nekim drugim raznim bojama, tako da eto, ostavit ću link ispod. I da objasnim samo što se tiče poručbine, lako se poručuje, ima dostavu naravno za Srbiju, ovaj put sam poručila za Nemačku. Što se tiče shippinga, imate iznos iznad kog se ne naplaćuje dostava, stigne preko DHL-a na kućnu adresu, tako da to bi bilo to. Ukoliko je veći iznos, moguće da će da vas carine, međutim, sigurno sam da ako prvi put poručujete, neće vas verovatno cariniti. Uglavnom, gledajte, vodite računa, znate već pravila, iznad kog iznosa ne bi trebalo da se uzima, poručite na nekog drugog, pa eto tako, snađite se, ja sam se snašla da poručim na mamu ovaj put ovdje da stigne, eto. Tako da, što se tiče kupovine, očigledno nisam pogrešila, sve mi se iskreno dopalo, baš sam onako birala sigurno 2-3 sata šta ću da poručim i naravno sam nam videla još bar 20 stvari koje želim da poručim odmah, međutim, rekao, ajde da poručim ove neke pa ću da vidim i htjela sam malo da izađem iz
svoje zone komfora u smislu da eksperimentišem, jer ja nemam ni jedan ovakav, na primjer, shorts, nemam ništa u ovom ovako nekom dizajnu, nemam onakvu crnu napumpanu jaknicu, eto, i što se tiče plisirane suknje, uglavnom uzimam nekim, da kažem, smirenijim bojama, ali baš sam htjela da promenim i tako sam uzela i onu suknicu kratku, također u nekoj boji, rekao ajde malo da nije sve bež, belo i brown na jesen i zimu. I naravno da sam se pridržavala i klasičnih modela, pa sam uzela i crno, belo i bež, ali eto, malo sam prošarala. Ukoliko vam se dopadaju ovakvi videi, vi mi recite. Ja sada mogu da vam pokažem koji je ovdje džumbus imam, to je koliko kesa spremnih za snimanje za haul video ostalih stvari koje sam ja kupila, poručila ovdje i tako dalje. Tako da, bilo bi lepo da lajkujete i da mi napišete u komentaru da li vam se dopadaju ovakve vrste videa. Potrudit ću se da bolje snimim sljedeći put i treba da mi stigne onaj drži za telefon, tako da poručila sam ga i ovdje, pa će valjda biti lakše. Tako da ćemo to sve snimiti i to je to, ljudi moji. Hvala vam puno što ste me gledali. Ljubim vas puno i do sljedećeg viđenja. Ćao!